Zdravo svima, ja sam Pančić Petra, student novinarstva 4. godine na Filozofskom fakultetu, a vi gledate podcast koji Medijski istraživački centar realizuje u okviru projekta Omiljeni nastavnik. U ovom podcastu ćemo baš pričati o toj temi, odnosno kakva nastava treba biti da bi učenici bili angažovani da učestvuju u životu škole i društva. Moji gosti jesu sjajni mladi ljudi, odnosno učenici, Aleksa Ranđelović, učenik 8. razreda osnovne škole Sveti Sava i Ines Arsenijević, učenica 2. godine Prve niške gimnazije Stevan Sremac. Ono što je njima zajedničko jeste da su oba članovi učeničkog parlamenta u njihovim školama. Dobro nam došli, zdravo. I za početak da vas pitam, šta znači biti u učeničkom parlamentu i čime se vaši parlamenti bave? Učenički parlament, predstavlja interese učenika, tu ima 20 članova iz 7. i 8. razreda što se tiče osnovne škole. To se bira tajnim glasanjem, znači u svakom odeljenju po 2 članova, znači ima i jedan koji je zamena. I naš zadatak u parlamentu jeste da kažemo koji su to problemi, koje su potrebe učenika i da na neki način pokušamo da ih rešimo. Takođe učenički parlament, mi smo u školi imali te neke humanitarne akcije gde smo imali te neke berze, predstave, gde smo prikupljali novac za Nurdor i za decu koje su u domu za nezbrinutu decu. Učestvovali smo, takođe ima, tim za bezbednost, tu su neki naši članovi, tim za samovrednovanje škole i što se tiče tog nasilja nismo imali baš nekih strašnih kao nasilja, bili su sve blaže kao varijante, tako da eto. Naš učenički parlament se iz svakog odeljenja po dvoje učenika se prijavljuje i oni su članovi na svakoj sednici koja se uglavnom održava utorkom za vreme razrednog časa. Često učenički parlament organizuje različite humanitarne akcije. Sada povodom Nove godine imamo takođe humanitarnu akciju i za pomoć učenicima iz naše škole, kao i za bolesnu decu u Nišu i u Srbiji. Takođe pomažemo i skupljamo hranu za napuštene životinje, što mi je iskreno lično drago, da i na taj način možemo da pomognemo zajednici. Pre mesec dana je bio dan naše škole, 23. novembar, i 2 nedelje pre toga su bile različite aktivnosti povodom njega, pa je i učenički parlament tome doprineo tako što su učenici iznosili svoje ideje šta bi bilo zanimljivo da se tada održi, kakve aktivnosti, poput dana hobija, filmske večeri i slično tome. To je baš lepo. A kako ostali đaci reaguju? Da li oni skupljaju donacije, da li pomažu? Naprimjer, ako se organizuje donacija za životinje i tako to. Uglavnom, mi koji smo u parlamentu prenesemo našim odeljenjima šta treba doneti i do kada i onda se zainteresovani javljaju nama ili sami odnesu gde je potrebno. Kako procenjujete da li je neki nastavnik dobar i kakvu nastavu vi volite? Evo, na primjer, ne znam, mi imamo, na primjer, nastavnicu engleskog kod nas. Nastavnica engleskog je organizovala da mi imamo video uključenje sa pravim Englezima gde smo pričali o njihovoj hrani, tad smo obrađivali baš temu hrane, to je bilo na početku godine. Mogli smo da pričamo sa njima, da postavljamo pitanja koje su nas zanimala. Kasnije smo isprobavali te neke njihove slatkiše hrane, bilo je baš zanimljivo. Naprimjer, onda iz biologije mi imamo tu vršnjačku edukaciju gde mi iz starih razreda učimo decu iz mlađih razreda te neke lekcije. Pa onda evo iz srpskog mi, znači iz književnosti te priče koje obrađujemo tako što ih glumimo. Evo sada, na primjer, snimamo film za taj dan škole gde glume učenici 8. razreda i tu se radi o Svetom Savi gde ja mislim da će iskreno deca tada lakše da zapamte i bolje da zapamte nešto o Svetom Savi gde naši vršnjaci pričaju umesto da im neko samo to pročita. Ja lično najviše volim, kao i moji vršnjaci, pravične i objektivne profesore. Niko od mojih vršnjaka ne voli subjektivne profesore koji imaju svoje favorite u odeljenjima. Prosto mislim da škola nije mesto za tako nešto. Kao primer
vrlo jednog objektivnog i pravičnog profesora koji nam je davao dosta znanja i kod koga smo dosta naučili je moja profesorka istorije iz osnovne škole Svetlana Petrović. Ona je zaista bila vrlo pravična i uvek se trudila da nam prenese što više znanja može i da bude objektivna prema svima. U srednjoj školi najviše volim generalno profesore koji nas motivišu, koji nam pružaju podršku, ne samo vezano za ocene, nego ovako i generalno, koji su uvek tu za nas, za razgovor, koji nas motivišu na svakom času, koji nam pružaju podršku i mislim da biti profesor nije samo biti dobar predavač, nego i dobar pedagog i da neko ko je profesor mora da ima tu notu u sebi, da prenese podršku, motivaciju, da unese veru u učenike, da oni to zaista mogu, bilo to vezano za školu ili ne. A šta kažu mladi i vaši vršnjaci na suvoparne časove? Kako reaguju i da li im je bitno samo da čas prođe i da idu kući ili im je prosto bitno da u stvari izađu iz škole sa nekim znanjem? To zavisi stvarno do nastavnika i do kakva je nastava. Znači, uglavnom se, mislim ne uglavnom, dešava se da nastava bude, dakle, da ne bude zanimljiva učenicima. Tu naravno ima izuzetaka, kao što sam rekao, ali ipak ako je dosadna nastava, deca uglavnom ništa ne zapamte u školi na časovima, što je vrlo loše. I prosto, na primjer, evo, u mom odeljenju ima baš primjer da neke deca čak ni ne znaju koju smo lekciju obrađivali kog dana. To je, na primjer, jedna stvar. Druga stvar je da je gradivo ima toliko nepotrebnih činjenica koje se zapravo uče, koje uopšte nama ne trebaju nadalje, koje će samo biti na testu, koje će deca obrađivati samo zbog ocene da rade. Postoji uglavnom, iz većine predmeta uvijek se nađe nešto što je, suvišno, ali postoje takvi časovi koji su malo dosadni, koji mogu da se na neki način, gde mogu da se rade neki eksperimenti, neki radovi gde grupno radimo. Ali naravno, dakle, kao što sam rekao, te činjenice koje su nepotrebne, one se uče samo da bi deca dobila ocenu, ne ostaje nam to funkcionalno znanje, dakle, da možemo da primenjujemo u periodu, dakle, u budućnosti kada nam nešto stvarno zatreba, tako da takve stvari treba da se izbace i da se uključe neke korisne stvari. Iskreno, niko od učenika ne voli toliko suvoparne časove, ali to dosta zavisi od profesora kao i od gradiva, kao što je on rekao. Često profesori ne umeju da prenesu znanje na zanimljiv način, tako da to deca shvate i da razumeju. Uvek je bolje izabrati neku interakciju, neki kviz, prezentaciju, nešto što privlači pažnju. Naprimjer, meni je istorija bila dosadna jer dođe profesor i ispriča sve činjenice. Profesori, ukoliko su dovoljno dobri u svom poslu, oni mogu da to gradivo učine boljim, tako što će to bolje objasniti i učiniti taj čas mnogo zanimljivijim, unoseći primere u gradivo. Da li se bavite još nečim osim što idete na časove? Da li su to dopunske, dodatne, neki sport, bilo šta od toga, da je van časova? Postoje te neke dopunske nastave za takmičare, za nešto da deca dodatno nauče ako stvarno žele. Postoje te školske, znači te školski sportovi, odbojka, košarka, bilo je i fudbal sada. Doduše, mi smo sad imali problema sa terenima. To je u školi baš? Da. A van škole? Postoje, dakle, deca koje stvarno nekada ne interesuju ih škola, vrate se kući, počnu da igraju igrice i ništa tokom dana, ali naravno postoji deca koji zapravo i žele da rade, žele da uče, znaju da im treba za dalje u životu i to isto zavisi do nastavnika kako im ispredaje lekciju, da li im je predstavljan neki interesantan način, dao neki interesantan domaći koji možemo da radimo kući, da neki eksperiment radimo zajedno, neke panoje, na primjer mi iz istorije smo ranije radili prezentacije gde smo se zajedno okupili, par nas, 3-4, jer pravimo takve prezentacije ili iz biologije, neke eksperimente da možemo da radimo. Imali smo, na primjer, baš iz biologije da napravimo kao simulaciju pluća od flašica sa vodom, što je bilo stvarno interesantno. Većina njih je stvarno napravila, što mene iznenadilo lično, tako da ako se da neka konkretna stvar koja može da izinteresuje decu, svi mogu da radi od kuće. Na primjer, ja sam trenirala sinhrono plivanje i zbog toga nisam išla na neke časove, gubila sam mnogo časova, dobijala sam naravno opravdanje za to,
ali ima profesora, to jest nastavnika koji nisu dobro reagovali, koji su pričali kako moram da idem u školu i to, mada bilo je i onih koji su mi izlazili u susret. Da li vaši nastavnici izlaze u susret bilo kome ko se bavi nečim što je van škole? Ja sad baš imam konkretan primjer za to. Evo, na primjer, mi smo sada, što se tiče tog dana škole za film, mi smo cijele nedelju propustili iz škole, znači uopšte nismo išli u školu, samo došli smo na snimanje, idemo kući, odmaramo se, vežbamo taj tekst. I nastavnici su iznenadili su me, zapravo su stvarno prihvatili to. Neki nastavnici naravno to i ne prihvataju, baš tako kao i ostali. Nastavnici su neki pomerali te testove odgovaranja za sljedeću nedelju zbog nas, što im stvarno, evo, zahvaljujem se ovim putem, ali naravno sada, na primjer, ja sam i dalje oslobođen od nekih časova jer moram da izmontiram sve to, tako da postoje nastavnici koji stvarno to poštuju, ali naravno i nekih koji ne. Ali mislim da treba da shvate da je to zapravo za nas, gde što predstavlja školu i da shvate takve stvari. Što se tiče škole, naša škola ima nekoliko sekcija. Novinarsku, to je novinarsku multimedijalnu, likovnu, kao i dramsku, koja je vezano za naš veliki jubilej 145 godina postojanja spremala predstavu po filmu i delu Društvo mrtvih pesnika. Sve sekcije su u potpunosti otvorene, takođe otvaramo i književni klub uskoro, on je obnovljen, postoji u našoj školi pod nazivom Književni klub Njegoš. Bio je literarni konkurs u kome smo pisali na određenu temu sastav ili u bilo kojoj formi delo po izboru i samim tim označen je početak obnovljenog književnog kluba koji nosi Branku Miljkoviću u čast njegovo ime. Takođe, od aktivnosti u školi, pored sekcija, postoje učenici koji se bave i vannastavnim aktivnostima. Ja lično se bavim pisanjem i čitanjem u slobodno vreme, ali poznajem i dosta svojih vršnjaka koje nakon škole, pored ostalih hobija, eventualno sportova, vole da gledaju serije, filmove, čitaju knjige, slušaju muziku. Koji vam je omiljeni predmet i zašto? Da li je to zbog nastavnika, zbog prosto zato što volite to? Većina deca uglavnom kažu fizičko, nešto likovno, tu muzičko. Tu se uglavnom manje radi nešto fizičko, uvek provodimo vreme tako što igramo ili fudbal, košarku, šta nas tad interesuje, likovno crtamo, ali, na primjer, ne znam, meni, na primjer, lično, sviđa mi se kako radimo, na primjer, biologija, mi stvarno interesuje, zanimljivo je. Radimo razne eksperimente, primere, imamo šta zapravo i da naučimo od nastavnice, što mi je baš drago. Fizika, radimo laboratorijske vežbe, što je stvarno interesantno i decu zanima. Naravno, dobro, i fizičko jezda, to je isto omiljeno. Engleski. Iz engleskog smo stvarno imali više projekata, dolazili su ljudi iz Danske, gde smo sa njima obrađivali generalno o hrani, gde smo pričali, dolazili su i profesori, gde smo i sa njima razgovarali, tako da to su neki predmeti koji nas interesuju. Moj omiljeni čas je bio srpski i ako mi je nastavnica bila mnogo stroga i terala nas je baš da znamo sve, ali danas joj kažem hvala jer sve što znam zbog nje, zato što nas je terala prosto da učimo i da znamo sve. Tako da mislim da je to jako važno. Mislim da podstaknu kao decu generalno da rade, da shvate da im treba za ubuduće. Da, pa i bitno je da su strogi nastavnici zato što tako podstaknu prosto decu da uče i da rade dalje. Slažem se da mora da postoji disciplina. Moj omiljeni predmet u osnovnoj školi je definitivno bila istorija. Pre svega zbog samog predmeta i profesorke koja mi je u potpunosti približila taj predmet. Sad u srednjoj školi nemam neki konkretan omiljeni predmet, takođe volim više društvene nauke, istoriju, srpski jezik i književnost, geografiju, latinski jezik. Nemam problem sa njim, zaista. Ko više insistira na dobrim ocenama? Da li vi ili vaši roditelji? Uglavnom su to, zavisi kako je dete zapravo. Naprimjer, ako se roditelj postavio tako da ako se nekad desi da ne dobije dobru ocenu, da ne bude oprilike strog, dete će zanimati škola, potrudit će se da popravi, ali uglavnom se dešava da roditelju
budu tako da se postave, da moraš da imaš dobre ocene i da nas pritiskaju, ali, na primjer, kod mene situacija da mene zapravo stvarno interesuje kakve su moje ocene i trudim se, tako da generalno decu ne treba da pritiskuju roditelji. Treba da shvate da će to, ponovit ću se 10. put, treba će im to funkcionalno znanje u budućnosti za sve, da treba sami da uče, to je to. Da, ja mislim da dete prvo treba samo da shvati da mu ocene trebaju za dalje. Da, ukoliko roditelji pritiskaju svoju decu da uče i rade, to je u redu možda u prva 4 razreda osnovne škole, ali već kasnije to može samo da stvori kontraefekat. Treba roditelji da približe deci zašto je škola važna i zašto treba učiti, truditi se, zašto stvarati radne navike. Mene lično roditelji, nemam taj pritisak sa njihove strane, zato što sam se od uvek trudila oko svojih ocena i uvek sam se zaista davala sve od sebe da to bude što bolje, jer uvek moram da dam svoj maksimum za bilo koju ocenu ili za bilo koji projekat u školi. Prosto to je moja unutrašnja odgovornost. Da, to je prilike ista situacija tako i kod mene, da sam ja shvatio da to šta god da radim, ne radim za roditelje, već za sebe. I ako hoćeš da radiš za ocenu, postoje deca koje će da nešto prepišu za 100, dobit će dobru ocenu, ali na kraju se sve to vidi ko je koliko naučio i ko je koliko dobio od znanja. Nije ista petica koja se dobije prepisivanjem i kada zaista naučiš i odradiš taj test ili odgovaraš. Prosto to zadovoljstvo kada znaš da si nešto naučio, da si zaista dobar u tome je neprocenjivo. Aleksa, znamo da si snimio film Da sam ja ti i da snimaš još jedan. Ko te je podstakao i kako si došao na tu ideju uopšte? Ja sam rekao, na tu ideju sam došao, znači slučajno dok sam gledao YouTube na film od Sandas Jelađev, gde mi je palo na pamet samo kako bi se ja osjećao da sam na njihovom mestu. I onda sam, upoznao Nikolu Radojlovića i Andrija preko Bojana Jorgića sa fakulteta i snimili smo taj film, tako da mene je to podstaklo to što mi je bilo dosta da ljudi pričaju o tome kako su tolerancija i empatija dve najvažnije stvari. Ako su to dve najvažnije stvari, ajde onda zapravo da se ponašamo tako i to svaki dan. Dakle, da ne okrećemo glavu, da se upoznajemo sa ljudima, da pomognemo kada možemo i to je to. Šta tvoji drugovi kažu? Moji drugovi su stvarno se iznenadili da će zapravo nekom naše godine to da napravi i svidjelo im se film stvarno. To je bilo prvi put kad je bila premijera u školi, nastavnici su rekli da je to bio prvi put da su zapravo deca pažljivo slušala taj film jer mi je bilo neobično da je neko njihovih godina to napravio. Tako da bilo su dobre reakcije stvarno. A Ines, za tebe znamo da si pobedila u takmičenju u besedništvu. Ko te je podstakao i kako si došla na ideju da pišeš i da pričaš? Najviše sam počela da pišem onda kada sam shvatila da zaista ono što je napisano ostaje i prosto to je nešto u čemu najbolje pronalazim sebe. I pre toga sam se bavila pisanjem pesama, najviše rodoljubivih, iako sada više pišem priče, fikciju. Takmičenje u besedništvu sam samo videla kao priliku gde mogu da iskažem svoje pisalačke sposobnosti pre svega, jer sam zaista verovala da mogu da napišem jako dobar tekst, ali i svoje govorničke veštine koje su tu jako važne. I iako sam u osnovnoj školi učestvovala u raznim priredbama, bila voditelj programa, slično, imala sam već prethodno iskustva i eto, kockice su se sklopile i zaista sam ponosna na to takmičenje. Svaka čast, iskreno. Šta ćete da upisujete i da li je to zbog nekog predmeta koji vas zanima sad u školi ili samo razmišljate o tome ovako? Pa pošto sam ja još u osnovnoj školi, ja tek treba srednju, dakle ja sam se negde razmišljao ili za Boru Stanković, za IT odeljenje ili za matematički smer, još ne mogu da se odlučim za ta dva, ali dobro, vidjet ću još uvek, nisam siguran. Iako sam ja istorijsko-geografski smer u Proniškoj gimnaziji Stevan Sremac, razmišljam ili o studijama arhitekture ili psihologije, ali još uvek nisam sigurna. Ono što definitivno znam je da znam čime želim da se bavim, a to je da jednog dana želim da postanem pisac, da napišem svoju knjigu, da napišem svoju zbirku pesama, priča. Prosto želim da ispričam neke priče i da one ostanu za mnom. Hvala vam što ste bili moji gosti i želim vam naravno sve najbolje. Ovo je bio podcast koji je Medijski istraživački centar realizovao u okviru projekta Omiljeni nastavnik. Moji gosti su danas bili Aleksa Ranđelović i Ines Arsenijević.